Da vidimo šta ima od dešavanja po Parizu večeras. Hello. Ćao, čao. Šta, opa, izložba? Ne. Pozorište? Nikako. Opa, koncert Ariane Grande. Jao, kakav je to užas, kakva je to spoda. Isto. Ja ne mogu da verujem da neko može da sluša Arianu Grande. Isto mislimo. Katastrofa. Zamisli, ko daje pare za koncert Ariane Grande? A čekaj, kako ko? Kreteni, idioti, oni daju pare. Tako je, ludaci. Evo, ja imam kartu za večeras. Evo ga. Pa kako se ovoga nisam za... Kako mi ovo nije palo na pamet? A Vukiću, ja do jadni. Što je s tobom? I, dobro, Marina, šta ćemo sad? Kako ja da sedim u kokpitu sa nekim ko sluša Arianu Grande? Ja uopšte ne slušam Arijanu Grande. A jel? Opa. A zašto onda ideš na koncert? Pa da je gledam, Viktorija, Arijanicu, malu mačkicu. Ne, bacit ću peglu. I ja s tobom. Mace, izvinite, a koja je uopšte ta Ariana Grande? Ma daj. Šta me gledaš, stvarno ne znam koja je Ariana Grande. Šta te gledam? Malo pre si rekao, jao, vidi koncert Ariane Grande. Izgledalo je kao da znaš ko je Ariana Grande. Maco, zato što je ime zvuči seksi, kapiraš? Ariana Grande. To ti priča, macane, brate moj, vidi. Vidi, Maco. Povratić. Ja isto. Jebite, zašto ona uopšte sad mora da ide na koncerte glupe Arijane Grande? Dobro, devojko voli, ostavi na miru, dobar dan. Dobar dan. Ako voli, gde je ona do sad? Gde sam je lepo rekao ko će da je sačeka, ko će da je sprovede. A ne vredi, nema, dobar dan. Čekaj, ja stvarno ne verujem da ti misliš da je moguće da se Macan i Milica uopšte ne sretnu tokom čitavog Evo, leta. ja ne znam da li je to moguće, ali ja moram da probam, zato što ona moja ipak mala sestrica. Ona je moj zubatac, razumeš? A on, šta je on? Ko je on? On je Macan. Macan, dobar dan. Sana, ovo je avion, jel? A ne fudbalski stadion. Nemoj da mene unosiš nervozu, bebo! Jer ti razumeš da je ovo let za Pariz. A kad je let za Pariz, on je uvek posebno razjaren. Kako ne razumeš? On je navikao, to je njegova tradicija, da uvek radi boc, tuc. Razumeš kad se leti za Pariz? Da. Ti si mi, be. Šta ni? Pa on je čak i svoju ženu upoznao smugo i deflorisao u toaletu. Ma sve ti poznaješ lik i delo ono liko. Nego šta nego poznaš? Nemoj da me vređaš. Ja sam top 1 poznavalac. Zašto ga jednostavno, slušaj, samo ga pita jednostavno da je ne dira. Ne mogu! Bebo, kako ne razumeš? Zato što on i ja smo sad već BFF, budući kumovi. I sad ako ja njemu kažem, nemoj da mi diraš veću, ne, moram da je podam, da je prepustim, moram da poklojim, tuti fruti, mora da padne. Razumem, ali samo... Maco, vidi koga sam streo da luta hodnicima. Zubatac! Što mi nisi rekao da tvoja sestra putuje sa nama? Potpuno sam zaboravio. Gde si, lepotice, jedna? Ćao, pa lepota mi kaže, vidi kako ti lepo stoji ta uniforma, svaka čast. Stvarno? Ček, tebi je taj prsluk, mislim, baš onako si bum ušla, šljašta i sve, ludilo. Čes, ti nešto smršala ili... Ej, jesam, znaš da vežbam svaki dan. Nisi ludila. Maco, moram da ti kažem da si jako vidim. Jo, pa hvala. Vidiš, dobro. Stomatologija? Ajde, izvoli, da ti pokažem gde sediš. Polazi, Petrović. Izvinite. Okej, blamiraš me, sad me već blamiraš, brate. Nemoj švicu pecu. Hvala, što? Ja, ti baš si gentleman. Ništa, Maco. Hvala. Reci mi, molim te. Dobro! Lako, Maco, lako. Čime se ti baviš? Jao, pa nije ti pričaš, šta nisi rekla? Ja sam kozmetičarka, znaš? Kao depilacije, nausice, ruke, noge, Ma, to nije ništa. Mislim, jeste u stvari nesvakidašnje vrlo zašto dolaze debele, gnojave, znojave, tlakave, maljave. Jedna baba joj je čak kako ovako sela i prdnula joj direktno u usta i od tada je smrdi za usta na duh. Maco, opusti se, molim te, opusti se. Nemoj švestarsku pečarku, nemoj. Je ti udobno to? Ne mislim, ako ti nije udobno, ja imam pozadnje neki štekić, tako da možemo tamo dođemo. Stvarno? A da, sa ovom tamaricom naš iz check-ina imam neki dogovor, možemo da odemo tamo, ono mi ostaju zadnji red. Malo se razvaškarimo, pričamo nešto, dok ne neko pićanje. Nemoj, bebište slušaj. Pa ne može. To šarag je zadnji red. Ne može. Zato što on uvek baca peglu kad je u zadnjem redu. Daj, molim te, prekini da me smaš, više ne A nju smrdi blamiraj. iz usta na dupe i ono. Dobro, vidite ovo, ajde vas dvojica iza, ja ću da smestim Miku lepu moju. Ajde, ništa bez moje snajkice, da me ona ne smesti, ne znam Što šta. volim kad se volite, ja. Najviše na svetu, Zalice moja preslatna. Ajde, ljubim vas puno, tebe Ajde, usta, čao. tebe...
glavu. Znači, ja se da sredim, ništa ne brini. Oj, super, lepotice jedna. Sad neću. Šta si tako smršala, prelomit ćeš se, na šta ličiš, bre? A ti si pustila te preko Eko Kraljević, Marko, šta ti je s tim? Što nisi došao kod mene da ti to iščupam, nego da se blamiraš? Do tebe da dođem. Jednom sam bila, pola face si mi otkinula, znaš kada ću opet da se zeznem. Ti, sedi tu, ćuti, ne mrdaj. Salvadore, Dali. Čupačice dlaka. Hotel Papa 009, clear to land. Kida. Svaka ti čast. Hvala. A slušaj ovo. Razmišljao sam o tom odlasku u radionicu. Jer mi stvarno tamo moramo ići. Bože, vi iz kontrole stvarno ne želite da imate kontakt sa spoljašnjim svetom? Nije, ne znam. Želio sam ja, ali nekako, znaš, strah me da se tamo ne razočaram. Ma nećeš, znaš koliko je lep svet, divan izvan ovog tornja. Znam, ali tamo ta prašnjava radionica, pa se tamo zavlačimo. Ko zna kakvih čudaka tamo ima. Pa ja sam tamo radio. Pa zato ti kažem. Nije, ali Krca je tamo, on je super, uopšte nije čudan. Siguran sam. A slušaj ovo, aj ti malo mene da pripremiš za to tamo. Jesu li oni svi tako tamo ko ti, ono, sa nekim dubokim zaliscima na pola glave, bez šiša? Izvini, moram da kidam. Ok, turn right on Bravo, link to 1, join Alpha, hold it Bora. Ko se zove Krca, brate? Čuš Krca. Znate li vas dvoje toga Krcu? Wow. Divno, gospodine Krecu, kako ste ga fino udesili. Što se kaže, paket aranžman. Predivno. Da nisi pipnuo posluženje. Znači, cijel dan sam se nateglio dok sam ovo sredio. Spao sam s nogu, molim. Šta si ti radio kad mi nisi pomagao? Šta sam ja radio? Šta si radio? Pa ovako, prvo sam bio da zamenim one sijaličice što ste me poslali da zamenim i zamenio sam ih, a onda posle toga sam otišao da zakucavam one ekstra, one blažujke, pa sam posle otišao da za one šrafove šrafljujem i na kraju sam otišao do onog Boeinga, do one klonje koja je bila posrana i to sam isto otpušio. To sam. Da mogu samo dobiti malo soka. Ne možeš da dobiješ ništa. Što? Zato što sam se nateglio ove namirnice, ceo dan teglim iz prodavnice. Što ste nervozni, gospodine Krecu? Ma, znaš kako me nerviraju ovi iz kontrola, eta, tako su nadobudni, tako su puni sebe, tako mi idu nekako na... Meni se malo čini kao da se vi brinete o tome da li ćete se dopasti ovom Miletovom partneru, pardon, prijatelju. Ja da se brinem. Ja da se brinem. Baš me briga, Božidare. Baš me briga. Znaš šta brinem? Brinem da li će se on dopasti meni, razumiješ? Znaš, ovi iz kontrole letenja, oni su kao neki vanzemaljci, znaš, ono, sa onim svojim savršenim frizurama, belim zubima i... Ondulira. Odvratni sve. Božo, nemoj da si pipnu. Dobro, ali gospodine Krco, samo malo. Kalma. Samo malo se smirite, spustite energiju. Sve okej. Vidite toliko nervozni obojete. Hajde. Barbara, moram nešto da ti priznam. Ali obećaj da me nećeš osuđivati. Pa sad se pitam da li želim da znam. Obećaj. Obećao. Idem na koncert Ariane Grande. Marina! Pa sve sam mogla da očekujem, ali to... Evo sad si mi obećala da me nećeš osuđivati. Jeste, evo, imam pa. Ja ne idem zbog Arijane, ja idem zbog Eliota. To je član njene plesne grupe, znaš li kakav je? Muževan, seksi, ali svaki mišić na svom mjestu. Sve. Mi smo se upoznali u jednom klubu u Londonu. I tamo smo počeli ovako, znaš, da se pribijamo jedno s drugom. I ja ugledam oči moje koleginice Larise, Ruskinje. Hoće joj? Ma neće, nego nas špionira. I sve prenosi vrhu Kuvajt Airwaysa. Ja me... Da, i fotografisala nas je. Čekaj, jeste kamenovali posle? Ne. A? Ma ne, pobjegla sam odmah. Znaš ti, ja sam za dlaku to izbjegla. Katastrofa, strašno. Ja maštam o njemu. Znači, noćas ću da ga vidim. Znači, ja ne mogu da dočekam. Izdržat ću pjesme, koncert, sve, ali ne... Malo mi je sad pao kamen, sad moram da ti priznam, ali mislim stvarno Ariana Grande. Ne dao Bog. Ali ja idem zbog Eliota. Sve je u redu zbog Eliota. Mislim, pitam se koja li je ta publika koja sluša Arijanu Grande. To tačno može ova samo čupačica dlak Milica da sluša. Mislim, to je tačno ta publika. Ja ne znam, jesi ti gledala onaj spot Arijane Grande kad sa svojim plesačicama nešto voze neke sobne bicikle, a onda one ovako treskaju dupetima, sve ceo ekran ti ovako pred očima, mislim, grozno, grozota. A koji je to spot? Ma nemam pojma. Mislim da vidim tu grozotu, ništa. To sam mislila.
Ne znam. Dobro. Ajde. Kako je dobar ovaj spot Ariane Grande side to side. Gledaj ti kako je djevojke voze ovako na bicikla pa im dupeta poskakuju. Stvarno ne znam zašto bi ja trebalo da gledam Arianu Grande, jer sam ti rekla da mi se ona i sve vezano za nju gadi. Molim te, skloni to. A šta ćeš ti da radiš u Parizu? Idem u dom invalida. Što se smeješ? Što se smeješ? To je muzej vojne istorije. Idem da vidim sve one mačeve, pištolje, puške. Ja ne mogu da vjerujem da ti nisi bila tamo. Ja ne mogu da verujem da ti nisi bio na koncertu Ariane Grande. Ariana Grande. Dom invalida. Šta sam ti rekao da se ne pomeraš s mjesta? Jesam, ali zašto moram ti kažem nešto? Ovaj tvoj drugar me potpuno razvalio, mača. Zašto se grgoćeš? Zašto se grgoljaš? Čuj, šta ti pitaš, šta ti radila? Koji zna Ribu, koji isto poznaje nikako će ne mogu da u backstage. Ne dolaziš u obzir, bakon je frabar. Slušaj me, zubonja. Znači, ne. Evo je najveća legenda na svetu. Maco, drago mi je da mogu da pomognem. Čak nije ni znao ko je Ariana Grande, zar to nije nevjerovatno? Nisam, priznajem, kriv sam, stvarno. A, pa eto, njega to ni ne zanima. Da, mačko moje, to ni ne zanima. Ne može, on ima pametnije posla nego da je s vama tinejdžerima se budali što Ajde, po kakvi nekim tinejdžeri? koncertima. Imam 24 godine, možda. Dobro, ima, zvanično, kalendarski, ona to ima, ali ona kao da ima 12, mačko, veri mi, znaš, ona još se nije ni razvila, kao ona i dalje devojčica, mala, znaš, veri mi, pa vidite butinice, vidite tu građu, razumeš, to sve ravno, čak i nema grudi, razumeš, stavlja tu feru. Dobro, da se te su samo jedno kad mi ispalo na bazenu, što za to spominješ? Čak nisi ni dobila. Da što je bilo, dobila sam. Dobila je, Dobro, Maco, mislim, ja onako ne bih znao što da radim po Parizu, pošto gdje god odem, nijem uspomena. Da, tebe sve podsjeća na tvoju najveću nepreželjenu ljubav, Kalina. Ali ako tebi frka da ona ide sama sa mnom, možeš ti da pođeš sa nama. Ne, frke, vi možete sami da idete, znaš zašto? Zato što ste vi odrasli ljudi, jel tako? Vi možete raditi šta hoćete, ko vama šta brani, ma ne to, frke nema. Idite, uživajte ako hoćete, frke nema, mačko. Ja frke. Ma kakve frke? Super onda, Maco. Da, super, strava, ekstra, cool. Fuuu. Maco, mislim da mu je ipak frka. I ja isto. Molim te, bebice, molim te. Ne pada mi na pamet. Ne. Please, bebo, što si takva, bebo? Da li sam ti rekla da razgovaraš sa Macanom? Ma jesi, bebo. A da li sam ja tebi rekao da to nije opcija? Pa vidi, ne zanima me. Znaš šta sve ima da se radi u Parizu? Ja ću da se nabijem sad u neku halu, da slušam Arianu Grande, da se smrdljam sa ostalim ljudima. Ne. Bebo, to je moja mala sestra, moj zubatac. Ja sam nju od kilo leba odgajio. Ja sam nju podigao da bude ovako veličanstvena i stabilna osobica. Bebo, a tebi to uopšte nije bitno, zato što ti nju očigledno ne voliš. Normalno da je ne volim, da je volim. Ja je obožavam. Stvarno je volim, ali ne mogu. A zašto ne možeš? Zašto, bebo? Pa nema veze, u redu. Pa ne, ti si odrasla osoba. Možeš nešto da nećeš, jel tako? Sve u redu. Dobro, nemoj, u redu. Hvala ti, hvala. Ponuđen ko počastovan, nema problema. Pa mogu, šta? Nek ide s Macanom. Pa nek ide s Macanom, sve u redu. Nek je on odvede, samo nek malo džuske, pomalo da se poljubi. Pa posle nek ode negde. Pa posle nek je on defloriše, što da ne. Pa nek se ona zaljubi u njega. Pa nek je on šutne. Pa nek se ona posle od tuge i od muke navuče na heroin da bude mali zubizareta sa stanice Zoo. Svi znamo da se to neće desiti, smiri se. Neće da se desi. Bebo, jesi ti ovako meni rekla? Bebo, u posljednje vreme čini mi se da na malog zubaca gledam kao na svoju mlađu sestru. Kao na najrođeniju. Ja je toliko volim da prosto srce hoće da prepukne. Strašno je volim. Ideš sa mnom? Ne mogu, Bebo, stvarno ne mogu. Evo Marina, može, ona ima kartu viška. Ko ima? Marina. Marina? O, zdravo. Zdravo, Marina, kako si? Hoćeš možda da... Marina, izvini. Marina, Marina, molim. Bebo, učini mi posljednju želju samo. Ne daj da mi Macan te floriše. Dobro, idem. To, bebice. Izađi odatle. Okej, nema problema. Znaš šta sam htjela da ti kažem? Super ti je ta spavačica.
Joj, izvini, to ti je haljina, jel? Jao. A tebi je to baka plela, jel da? Ne. Ne, čudi me, baš ti je lepa. Čupačice dlaka. Kraljeviću Marko. A šta si to jela Kinder jaje pa si izvukla taj prsten, jel? I to oko vrat, koliko imaš? Jao, ljubice, ljubavi moja. Aj, Bože. Joj, ljubičice, lepo se provedite, toliko mi je drago. Uživajte. Eto, bebice moja, molim te da budeš, kako da kažem, da mi čuvaš sestru, da budeš obazriv, da vratiš kući do 10. Šalim se, ali molim te, Macane, molim te, možeš da stvarno... Uživajte. Hoćemo. Ma da, ajde, lep provod. Ajmo odmah. Niko, šta odmah? Čekaj da odmahnu. Ne može, sedi dobro. Čekaj da odmah, to vidite, zakrili. Evo. Marina. Ljudi, kako izgledam. Prelepo. A stvarno to mislite? Naravno da mislimo stvarno. Evo, pogledaj. Bebo, zatvori usta. Samo da me se on sjeti, da me prepozna. Da se ne seti, ti prelepo si. Šta te briga? Samo furi. O, hvala vam na podršci. Odoh onda, odoh. Ajde, uživajte se. Obožavamo te. Prelepa si, ne zaboravim. Dobro, dosta. Ajde, čao, dobro, dosta. Ajde, polazi. Akcija. A šta? Evo, ja sam bebe. Ja sam debela francuska trudnica. Ovako. Ja si vrkao. Tu su, spremni su. A šta će mi za preko... Nemoj se. Je suis bébé. Je peux pas. Oublie du fromage. Oh, Pépé. Popane. Oh, Paris. Je suis. Oh, loulou. Kako izgledaš? Isti si Sherlock Holmes. A ti Justin Bieber. Hvala. Molim. Srećno sa tim zadatkom, šta god je. I tebi na koncertu. Hvala. Thank you, next. Thank you, next. Thank you, next. Thank you, next. Lav. Krca. Boža. Mile. Dobra ti je frizura, krca. Ladna, trajna. Jel ti pravo ime Krca? Ne, pravo ime mi je Vuk. Kakva koincidencija, prosto neverovatno. Lav i Vuk, to su carevi životinja, zar ne, gospodine Mile? Da, samo mala ispravka, Lav je ipak jedini car životinja. Rekao si da ćeš da budeš pristojan. Znam, brate, izbirao, stvarno, ako me dovedeš iz braka čovjeđa, ne mogu da se ponašam normalno, ja nam pričam sve nervozni si pričam, što nisam i tako da... Mile, znaš šta, ja sam celo prepodne usisao i mislim da je možda bolje da odložimo ovo naše druženje za nikad. A šta je ovo? A, pa to je sigurno Božino. Bože, se ti igraš, sine, s ovim? Ne, gospodine Mile, ne igram se ja sa tim. To je gospodin Krca doneo da mu popravi bajonet. Dobro, jeste moje, pa šta? Evo, ja skupljam olovne vojnike zato što sam čudak i zato što... Ali to ono, vaše elitno društvo iz kontrole letenja sigurno nikad neće moći da razumije. Ovo je iz 923. Jeste. Wow. Tačno, ja sam čudak. Skupljam starudije zato što nemam niti savršenu frizuru, niti savršeno bele zube. Eto, rekao sam. Ja ovo ne mogu da vjerujem. Ja cijelog života skupljam olovne vojnike. Ovo je za jedno ljudsko i iskreno wow. Znaš da imam jednog iz 1932. Šta to pričaš? Božo, znaš šta je ovo? Ovo je početak jednog divnog prijateljstva. Ti znaš da je izašla linija srpskih vojskovođa? Ne. Karađorđe, Živojin Mišić, Stefan Nemanja. Wow. Imam sve. Pa ja sam samo slušao, nisam to nikad vidio. Hoćeš ti pokažem bez tebe? Šta pričam? Kreni bez njega da vidiš to, a Bez Bože, mene. ja ćemo ovde da se zezamo. Mi smo najbolji drugari, mi se najbolje zezamo. ljudi. Veliko hvala. Znaš kako je teško naći nekog kako ovako voli olovne vojnike? Ja to cijeli život skupljam. Božidare, strašna fejd. Lagano, bratu moj. Poljubci, ljubim vas ljudi, ajde čao. Ajmo vuče. Ajmo, love! Treba da se igramo sa grisinama, pustite molje, mi ovako malo da se družimo. Da, Šta je fejd, Božo? a to je ovo za
kad ja... Ne možete vi to razumete, vi ste ćelavi. Pa lepo sam rekla da ti treba da igraš bebu retarda, a ne ja. To mi stalno govorim. Prestani, više nismo tamo. Drugo, znala sam da je Tapkaroš prevarant. Bebice, to je naš čovek, kako se ja mogu Pa da... baš zato što je naš čovek, slušaj me dobro, nikad više zapamti me. Nikad više, bebice, ali ja sam morao nekako da probam da nas umuvam. Šta da radim? Razumeš, nekako je to morao Znaš, pa dobro, baš nije obezbeđenje moralo da nas izbacuje 4 puta, bebo, 4 puta blan. Ko je mogu da pretpostavi, bebice, da će da bude toliko obezbeđenja? Ja nisam mogu da znam. Zaboravio sam da na koncertima Ariane Grande stalno bude neko puškaranje, neko pušketanje. Pa šta bude? Šta pa, teroristički napadi. Razumeš, teroristički napadi Dobro, ali mogu se sad da stalno. neće. Sad može da se desi. Neće, Može. sad neće da se desi, sve će da bude u redu, okej? Zato što je ona sa Macanom i on sigurno vodi računa. Ma nemoj da me potišeš u tamo. I want it, I got it, I want it, I want it, I got it, I want it, I got it, I want it. Vidim, baš ste uživali, bilo vam je Super vam je lepo. bilo. Da. Mace, moram da vam kažem da smo imali jedno magično večer zahvaljujući Milici. Hvala ti, ali nije bilo samo do mene, ima malo tu i tebe. Ništa, idem ja da si izujem, gilje me otkidaju. Dobro. Lako noć. Jao, skratila si malo brkove. Super ti je. Laku noć. Ćao, Maco, ćao. I? Šta i? Kako vam je bilo? Uživali ste, vidim, lepo ste se proveli. Da ste nešto popili možda, ste pili neko pićance. Da li moja sestra možda kojim slučajem pila? Ako je pila, da se napila. A da, ako se napila, jeli, da li je možda malo povrećala? Ako je povrećala, da li je bilo loše? Ako je bilo loše, da li je upala možda neku crnu rupu? Ako je upala u crnu rupu, da li si ti to iskoristio? Maco. Ja mogu samo da vam kažem da smo nas dvoje podelili jedno... Dovetili smo se. Šalim se, Maco, šalim se. Znao sam da ćeš tako da reaguješ. Šta ti je, smiri se. Šali se. Nismo se dovetili, Niste. Ili možda jesmo. Šalim se, nismo, Maco, nismo. Nije, ljubav. Sve okej. Ej. Ne bude mi namiguješ. Ko ne miguje? Znamo ti tvoje fazone, ne bude mi Ja te ne namiguješ. migujem. Ne namiguje. Ovako mi rekli. Ne, Znaš što to znači? Jesmo namignuo? Jesmo namignuo? Pa nisi. Šta ne miguješ? Bebo, ajmo na spavanje. Ajmo, gotovo. Redu, mama. Dobro, idem. Ajmo. Šta je? Brzo. Dobro se desilo. Kako ide? Ništa ide. Next. Thank you. Next. Pa šta, ajde reci. Ljudi, molim vas, pogodite ko je bio na koncertu Ariane Grande. Vi. Ja. Da. I ja, ajde. Pa šta? Pa ja kažem pa šta, pa mogu ja jednom da budem devojčica. Ej, thank you. Marina, šta se desilo? Si ga srela? Sjetio me se. Da? Ali on nije više muško, on je žensko. Ni Elliot, Ellen. Ima istu haljinu kao ja. Ili imala. Ne, odoh, laku noć, nema. Ajde, laku noć. Sad ćemo i mi, nemoj da se sekiraš ti. Da, okej. Pa dobro, aj kaži mi, molim te, ali se desilo se, nije desilo. Šta, između mene i Milice, nešto? Da. Si ti normalna? A ne. Bebine sestre ne bi nikad u A životu... znala sam. Si ti to namignuo? Ne? Okej. Ma veži se, s nama turbulentno je, odmah pakuj kofere, oko sveta vodim te, Afrike i Azije, nemaš bolje opcije, zovi avionđije, i žurka počinje, samo zovi avionđije, znaš da s nama žurka počinje. Samo zovi avionđije.
Ma veži se